Danas je veliki dan za sve građane Zemun polja i naselja Plavi horizonti, jer po prvi put u modernoj istoriji Srbije imaju ovako velelepnu železničku stanicu i što je još bitnije, imaju lift. Doduše, lifta nema, ali što bi rekao predsednik, nemaju ga ni Hrvati, a i naš je veći. Pa neka nam je sa srećom. Još uvijek je tu tabla da je zabranjen prolaz i da predstoje građevinski radovi, što je iz svega ovoga i očigledno. Ali kad treba da se otvori, onda prepreka nema. Ode voz, kao što vidite, vozovi idu prazni, a ova infrastruktura okolo nije ni završena. Prilaznih puteva nema, šahtovi koji su ovde pored stanice su jedno metar i po ispod zemlje, pa ne znam šta će sa njima da rade. Smeća u okolini ima koliko hoćete, a prilazi su još u nekoj sivoj fazi, dakle pitanje je kada će to moći da bude i završeno i asfaltirano. Međutim, najbitnije je da glavni šef može nešto svečano da otvori, pa kad je mogao svečano da otvori nezavršen klinički centar, što onda ne bi mogao da otvori neku nezavršenu železničku stanicu. Sve za kampanju i sve za prevaru zvanu Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić. Evo, kao što vidite, ovde se već odlepljuju ove gume koje treba da sprečavaju klizanje, a boga mi, jako, jako loše izgleda i ovo stepenište. Znači, to je već izlomljeno i već poispadalo, a još uvek nije ni svečano otvoreno. Evo ga. Struja, kao što vidite, je dosta dobra i dosta bezbedno prespojena. Ovde je neko staklo stradalo. Idu 15. da kreće noć. Rekli danas da kreće? Da. Ali ima, jesu najavili neko svečano otvaranje? Ne. Ne, a? Pa što, jeste mislili nešto za... Ovako preko televizora. Preko televizora javili 15. otvaranje, jel? A Vučić je bio već. Bio Vučić, a kad je bio? Ima skoro 20 dana. I, jel otvorio svečano? Ni. A ovde je haos potpuni, pa... Na vozi je bio. A, reci mi, kad je realno ovo da bude stvarno otvoreno? Mislim da ovde sve ne završeno. Ovde je snažno, ne znam. I ovde okolo nema ništa. Ništa nije sređeno. Samo jedinu kuću. A? Samo dole, ti je dobro kuću. Da, dobro. Ti si mi stivo. Da, da. Bićeš na televizoru? A? Nemoj. Jel može? A? Ne, nemoj. Evo, vidi kako. Lep si bre, šta ti fali, čoveče? Ne, ti pošteno radiš, jel tako?
Jel pošteno radiš? A Vučić, kakav je, reci mi? Jel dobar? Prima, glasa, prima. Da, jel daje neku pomoć? Svaka čast. Svaka čast, ja ne uzivam. Ne uzivam ni deći, ne uzivam ni socijal, ne uzivam ni... Ali sam zahvalen za ulice, za ove auto. Pa da, dosta su dobre ulice, ovo je dosta dobro urađeno. A kako ne, ovo je da svi. Da. Samo još da nam sredi tamo za nekaj kanalizacije. Da, da. A čekaj, ima kanalizacija, reci mi? Ima tamo u ovih Hrvati tamo dole. A ove tamo kod nas nema... A čekaj, oni su još 2009. došli na vlast u Zemunu i obećali tad kanalizaciju, je li tako? Ne znam. To je bilo pred 13 godina. A? Ne znam. I za prošle izbore obećavali da će u svim naseljima biti kanalizacija. Nema tamo, samo kod nas je Romi. Kod vas Romi nema, a drugi imaju? Imaju tamo, oni su tamo iz Hrvatske. Da, dobro. Hvala, živ bio, svako dobro. Ima da dobije Vučić. Da, da. Sigurno dobije. Vučić dobija, mi gubimo. Srbija gubi. Da. Može, može.